Šta se dobija bojkotom? Šta štrajkom glađu, a šta izborima? Koliko potpis sporazuma sa narodom obavezuje one koji su ga potpisali i ko sme taj narod posle 21. juna da pogleda u oči? O opoziciji između Vučića i izbora. Suzana Trninić razgovara sa Borisom Tadićem, liderom Socijaldemokratske stranke i Boškom Obradovićem, liderom Dveri. Insider debata. Televizija N1. Sreda, 20 časova.